Juče u Beogradu u hali Šumice održano je prvenstvo osnovnih i srednjih školi u džudovu, to je republičko prvenstvo. Ono što najbitnije, Vrnjačka Banja imala je 4 predstavnika i osvojena jedna medalja. Medalju osvojila naša gošća, mlada Teodora Đorđević, naravno za čestitke. Teodora, ti si predstavljala svoju školu, ali si predstavljala i opštinu Vrnjačka Banja i naravno svoj klub Goč. Evo da nam kažeš koju školu ideš i da nam kažeš nešto o tom putu do te bronzane medalje koje imamo prilike da vidimo. Ja sam pre svega zadovoljna. Na republičkom takmičenju sam predstavila osnovnu školu Bana Milenković. Ovim putem želim da pozdravim direktorku i mog razrednog koji ima obzira na izostanak iz škole. Borbe su bile jako teške. Prvu sam pobedila, drugu izgubila i treću sam isto pobedila. Osvojila sam treće mesto, iako mislim da sam mogla da pobedim, da bude mnogo više, ali ipak osvojila sam treće mesto, zadovoljna sam. Ti si inače prvakinja Srbije u nižim kategorijama. Kako su ti planovi, da li želiš i ove godine da napadneš? Pa naravno da, ja želim da budem opet prva, ako to mogućnosti daju i najveća podrška mi je ipak trener i uz njegovu pomoć mogu da dođem i do više nešto. Koliko ti znači ta medalja, s obzirom da si predstavljala i osnovnu školu, odnosno tvoju školu, ali pre svega i Vrnjačku Banju? Pa, gledajte kako, ja sam osetila obraz i školi i opštini i Vrnjačkoj Banji. Mislim, mogla sam ja više, ali ipak ova medalja je jako za mene veliki neki ponos i tako. Trener našeg kluba, odličan Zoran Stamenić. Zoću, ti si i bio, čini se, na tom prvenstvu. Yes. I da nam kažeš, pored Teodore, ko je još učestvovao? Od naših takmičara, učenika, plasiralo se 5 učenika, jedan je iz opravdanih razloga izostao, a učestvovala je 4. Teodora Đorđević, ona je učenica 7. razreda, bila je u takozvanoj trećoj grupi, kategorija plus 63 kg, gde je osvojila treće mesto, diplomu i bronzanu medalju. Takođe su učestvovali i Anita Radulović ispred ugostiteljsko-turističke škole, u kategoriji do 52 kg osvojila je 500 mesto, izgubila je borbu za treće mesto. Učestvovala je i Tijana Pljevačić iz gimnazije i ona je osvojila u kategoriji do 57 kg 5. mesto. Na ovom takmičenju učestvovao i učenik gimnazije Nenad Savković u kategoriji do 100 kg. Kakva je saradnja među osnovnoj školi i srednjoj školi? Saradnja je dobra, ja sam kontaktirao sa direktorima. Gimnazija i turistička škola su obezbedili i njihove profesore i vozila i tako da sam. E sad da najavim 15. znači u subotu sad imamo prvenstvo centralne Srbije za starije dečake i devojčice.